Staropazovčanka Evica Domonji, koja sad živi i radi u Bratislavi, nedavno je postala najbolja barmenka u Slovačkoj. Ona je osvojila prvo mesto na takmičenju u organizaciji Slovačke barmenske asocijacije, koja se prema propozicijama sastoji od teorijskog i praktičnog dela i sve se ocenjuje. Ocenjuje se sve, ocenjuje se izgled, ocenjuje se nastup, ocenjuje se samopouzdanje, ocenjuje se ta elegancija, naravno ukus, miris, izgled, je to onako jedan celokupni utisak. Ali imali smo i pre toga u stvari jedan test koji smo pisali gde smo morali da imamo neku znalost o tim produktima, neke onako osnovne stvari od čega se sastoji neki koktel. Pripremala je koktel Glim, što znači pojava svetlosti, uz mešavinu slatkih i kiselih ukusa, uz obavezan led, čemu je doprineo i specifičan način serviranja na poslužavniku sa unikatnim čašama, zelenilom i svetlošću. Ovom pobedom izborila je plasman na svetsko finale u Kubi, koje će biti održano u novembru. Kaže da je oduvek volela da radi sa ljudima i drago joj je kad vidi da je uspela da im pričini zadovoljstvo sa ponuđenim napitkom. Barmenstvo nije jednostavno, jer za dobar koktel potrebno je poznavati sve sastojke, ali i biti dobar ugostitelj, prepoznati želju mušterije. Razumeti ljude šta hoće, šta žele da piju, u kakvom su raspoloženju, da li žele nešto osvežavajuće ili možda nešto gorče. Uskoro je očekuje World Class, najprestižnije takmičenje barmena, a pobednik slovačkog finala imaće priliku da otputuje na internacionalno takmičenje u Sidneji. Nakon toga počinju ozbiljne pripreme za odlazak na Kubu, gde će dati sve od sebe jer svoj posao voli, a to je jedan od glavnih preduslova za uspeh.